Ovde ljudi u talasima dolaze, ima ih sve više. Kakva je situacija, to će nam reći mladi gospodin koji je predsednik biračkog odbora. Dobro večer. Dobro večer. Kako se zovete? Saša Đorđević. Saša, koliki je broj upisanih, koliko je do sada došlo? Biračko mesto 36, broj upisanih birača 1231, do sada je glasalo oko 600, što je bez malo nekih 50%, glasano je van biračkog mesta, ukupan broj 17. Kad su ljudi počeli dolaze u većem broju, vidimo ih sad? U popodnevnim časovima, posle 15 časova. Dok se završe posle? Naravno, da. Je li bilo nekih problema? Vidim nije bilo nikakvih problema. Ispred zgrade mnogo naroda, ima i navijača, ali i članova biračkog odbora. Pa ima i članova, ima i navijača, ima i vole da popiju pivo. Sve protiču najbolje vredu? Naravno. Nikakvih problema nema? Nije bilo nikakvih problema. Sve pod kontrolom? Naravno. Je li neko kontrolisao ove izbore do sada? Da, dolazili su, znači, da nam dostave materijal koji nam je zafaleo. Sve ostalo je u redu. Naravno, da. Dobro. Najprije sa srećom. Hvala.